Programiranje u C-Sharpu, funkcije, zadatak je napisati funkciju koja vraća apsolutnu vrednost broja ne koristeći funkciju ABCD. Znači moramo da napravimo našu funkciju koja vraća apsolutnu vrednost broja. Apsolutna vrednost broja po definiciji je za negativan broj postaje pozitivan, a pozitivan broj ostaje pozitivan, pa ćemo to sada uraditi. Ajde, neka bude sa celim brojima, static int, znači sa celim brojima, apsolutna v, nazvat ćemo je, i funkcija dobija neki broj, treba da vrati njegovu apsolutnu vrednost, znači int, kad bude broj. I kako ovo da uradimo? Prvo ćemo, znači, kažemo, ako je broj manji od nule, šta treba da vrati? Return minus broj. Znači, ako je bio broj minus 5, minus minus 5 je plus 5, a u drugim slučajima return broj. U svim ostalim slučajima return broj, ovdje možemo staviti else, ili možemo, znači, samo ostaviti return broj, znači, izvršit će se ili ova naredba return, izaći će iz funkcije, a ako uslov nije ispunjen, izvršit će se ova. U glavnom programu ćemo uneti broj. Unesemo broj i pozvat ćemo funkciju, odnosno možemo odmah ispisati, ajde ovako ćemo int av, apsolutna vrednost je, pozivamo funkciju, apsolutna vrednost i šaljemo ovaj naš broj a i ispisat ćemo. Krenut ćemo, ajmo recimo minus 5, apsolutna vrednost broja je 5, znači opet 3, apsolutna vrednost broja je 3. Još ćemo pokazati ovdje skraćeni zapis naredbe if. Znači ovako ćemo staviti return, vrati, pa ćemo staviti uslov. Uslov, znači da li je broj manji od nule. Stavljamo znak pitanja i šta ako jeste. Znači, ako je uslov ispunjen, izvršit će se ovo iza znaka pitanja. Znači, minus broj. Pa onda idemo dvije tačke, bukvalno kao else. Šta ako uslov nije ispunjen, vrati samo broj. Znači, skraćeni zapis. Skraćeni zapis. Naredbe. If. Znači još jednom ćemo vrati, pa sada ako uslov ispunjen, vrati ono što je iza znaka pitanja, ako uslov nije ispunjen, vrati ono iza dve tačke. Znači ako je broj manji od nule, vrati minus broj, a ako broj nije manji od nule, vrati broj. Ajmo to da proverimo. Ovako je pomeritno. Minus 2, apsolutna vrednost broja je 2. Još jednom. 4, apsolutna vrednost broja je 4.